Živko, jel idemo? Da, da smo nešto zabrali. Ždrebe, tek se ždrebilo. Opa! Šta je tu, a? Pomaže Bog! Je bilo lepo? Živko, jel idemo? Šta smo zaboravili?
sad si našao da se praviš pametan. Skloni se. Ako nemaš rješenje za ovaj problem, pomeri sad. Opet on. Što je sigurno, sigurno. Dole. Gore pa ćemo da ga obalimo. Bravo, Marko. To. Mislim da može. Thank you.
to? Si dobar? A? Živko! Ajde, penji se, rešili smo problem. Dobro, bravo. Ja nisam uspeo ništa da vidim, ali verujem da ti jesi. Daći. Bravo. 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 Hajde, idemo dalje.
stigli smo, Živko. Bravo. Živko, znači, ej, drži, bravo, ej, bravo, nasi. Evo me. Bravo, bravo, bravo. Gde si, žele? Gde si? Gde si? Gde si?
Hoćeš ti kafu? Mogu bi, a? Ti si dobar, ti si najbolji, ti si kralj. Šta je, Žiki? Hoćeš ti malo? Ajde, dođi. Evo, prvo parče je tvoje. Ajde, beži napolje. Idi napolje. Napolje. Živko. Živko.
Dođi ovdje. Lezi tu.
tebe, tek sam ždrebilo, jel? Živko! Čekaj, čekaj. Čekaj. Dođi Živko, čekaj tu. Ej! Dobar, neka. Živko, dobro je. Smiri se, alo, dobro je. Neka! Dobro je. Opa! Što si ljud? Hey! Thank you.
Mala zmijica. Neka, dođi, Živko. Ne, dođi. Ne diraj. Šta je bilo? Šta si nervozan? Aha.
Ne može više. Sve mi pojeda. Živko. Što ti je sve? Thank you.
pomaže Bog. Živko, da ćemo. Ajde, mesto. Alo, mesto. Živko. Živko, kako si se ti proveo ova dva dana? Je bilo lepo? Kralju, kralju.